Jer torta je spremna, Candy, moji dobri. Da, mislim, sutra nam je divan dan, divan dan, divan dan. E, tako. Ja, još piše Candy, čisto moramo krenuti Candy, da vidim. Spustiti malo da se snimi, malo pokaži, hvala. Znači, hvala ljudi, kolektiv hvala. Je, kolektiv se dosjetio i rekao, Candy je rođendan u nedjelju, dajte da mu napravimo iznenađenje, dajte da mu napravimo torticu, jednu malu, ali postoji jedna, znači moraš da sad, naravno pojedeš, dunućeš svećice, kad budeš poželio želju, zapravo tu svećicu, jer nismo htjeli da te ponovno deprimiramo kad skontaš koliko imaš godina, koliko već puniš? Sad me već deprimiraš. Ja sam ti rekao kad sam se najviše deprimirao, kad mi je jedna mala djevojčica, bili smo kod zubara, kad je rekla čiko, jel možete da mi dodate jaknu, ja sam onda naš bio... Pazi da ti ne pade samo svećica, da ne zapališ studio. Aha. E, tako. Dakle, Candy, ovi divni ljudi sad ovdje... Sad da zamislim želju, bre, to zamisli tako ide. Zamisli želju, ajde. Ne si zamislio? Duaj ga. Tako je, Candy. E, daj meni svećicu, a ti najlaganije, što se kaže, ajde ti probaj prvo, pa ću ja. Jesi zamislio želju? Jesam, nego dobro. Da nisi šta sam tortu stavio, čim mi kažeš probaj. Pa probaj tortu, jebate, prođe na ti, ne razumem što. E, piše Candy, jo se ne vidi, čisto da me ne bi tužio ovaj drugi Candy, da? Jeste, pravo si. Ajde, probam. Pa normalno, brate. Ajde, probam. Joj, ovo je nešto dobro, brate. Kako nije, brate? Jel voćna, šta je, da vidimo, kreni? Neki puding. Jeste, vidi, ima neke voće, puding, ludilo. E, bravo ti ga, brate. Kako je to? Reci mi, ili ima nešto? Nema ništa. Čili, jel? Molim? Čili. Šta čili? Ima malo jutog. Nema, jedi, ajde. Ima. Jedi, ne znam. Ima! Jel moguće? Stani. Šta je to, brate? Daj vodu. Čaša vode, ma jo, koji će. U stvari, možda je loša voda, daj jogurt. I sam donio jogurt. Da pojedi još malo torte da zagaciš. Sa menijem, brate. Živ ti ja, pojedi još malo, ajde. Neka, nema. Ajde malo još, ajde, zajebaj, ajde. Eto ti neka. Ovo je varenika. U, ljuto je. Ljuto je ozbiljno. Aftertaste je ljudi. Prvo te zezne ako da nije. Gledaj ga, nije mu dobro. Nije mu dobro. Ja moram popit vode, stvarno. Daj mi vode, ozbit. Ma neću vareniku da pijem. Ovo je varenika. Varenika se pije. Moram. Ali pazi, unutra čili isto, možda. E, to bi bilo. To bi bilo, to smo trebali durati. Jel jeste čili unutra? Sipao si, majke. Malo. Ajde, dođeš sebi. Hoćemo da pustimo. Samo da objasnimo ljudima ovo jedan čili. Ovo jedan čili sos onako koji ko polako te on obuzima. Zato što je prvo pre slatko, da. Onda krene ljuto kad... If you suck, you swallow. E, ajde, pustimo jedan... Ajde, neki prilog bilo koji... Red radio, može. I to, i pusti, pa ćemo da ti objasnimo šta ti se desilo u organizmu. Vrlo brzo, ostanite s nama. Sreći ti rođendan, brate, da ti izljubi tvoj brojat, ajde. Ali sutra. Ajde, ja ću probati da ne bude da si sam od... A nije loše, života mi nije loše. Što bi bilo loše, brate. A ti voliš ljuto, tako da pojao si mi k. Osto mi je Emi. Ujebem ti. Vidiš, sad... Kad prvom kutaču. Ujebo, nije tebi lako bilo. U majku ti je. A daj Red Radio malo da slušamo. Pusti prilog, daj kupus, brate. Red Radio, Justin Timberlake, bilo šta. U majku ti je.